Jutro smo bili na razgovoru u ambasadi, sve je prošlo odlično, evo Duća javlja svima. Idemo sada da se počastimo jednim lepim doručkom i da slegnem utiske. Čekamo, prozovu nas. Odemo kod te pričamo s tom jednom Amerikanom kao sa konzulom. Hvala. Jedno, se me već Lela zove. I dalje javljamo ljudima. Proleta je Amerika i znamo što zna. Sad dok smo pili kaficu i ručkili, pala nam je na pamet jedna idejica. Ali o tome ćemo malo kasnije, dok je razradimo. Ideja je sljedeća, snimat ćemo svojih prvih... Pa recimo 30 dana. U Amerikama. Da ne kažemo 100 dana, pa posle da zabatalimo sve na pola. Jer snimati, montirati i kačiti klipove svaki dan nije lako. De lako. To vam je iz drugog puta. Duća je dao otkaz. Momentalni. Preuzeli smo pasoše sa vizama, kupili smo karte za Chicago, preveli smo diplome. Tako da, narednih mjesec dana kuliram u Beogradu, Arinju, Subotici, Sremčici, Užicu i širom Srbije. A posle toga vidimo se preko okeana.